Dobrodošli, vi pratite još jednu pričaonicu. Moje ime je Sanja Ćulibrk i neizmerno sam srećna i što je on danas naš gost. Pričat ćemo o njegovom životu koji je nadasve zanimljiv. Mislim da je to blaga reč. Sarađivao je sa najeminentnijim imenima muzičke scene. 20 godina je sarađivao sa Žabanom Bajramovićem, 9 godina je sarađivao sa Goranom Bregovićem, od Putina je dobio orden, čovek koji ima iza sebe toliko toga što se tiče muzike. I da ne zaboravim, otac Alena Ademovića, Nino Ademović. Dobar dan, dobrodošli u pričaonicu. Dobar dan, bolje vas našao. Ja ću odmah na početku reći i evo odmah mi je osmeh na licu čim ste vi tu ili kad pomislim na vas, ali to je, vi ste šetajuća nekakva magija, vi ste muzika. To mi je takvog sam bila utiska i kada smo se prvi put sreli, zapravo kada smo se sreli tada, ja sam, šta je ovo, ko je ovo? Pa da, vi ste nekako kao da lebdite. Tako je, tako je. Jesu vam već to rekli? Pa jesu. Kad sam bio u Rusiji, baš sad pričam prilazi mi operska pevačica i kaže, vidimo vam antenu kako pričate s Bogom. Ja je gledam, kajem, šta priča ova žena, nemam pojma. Ali u suštini, kako bi ja to rekao, moj život je muzika. Da. Ali stvarno od malih nogu je muzika i ja se samo bavim muzikom. Ja živim od muzike, verovatno ću i umreti od muzike, jer samo radim muziku, ja ne znam drugo da radim. Sada su otkrili da kao da znam i da glumim, da sam mnogo fotogeničan, da šta ja znam na snimku kad me snimaju. I evo dosta imam ponuda da igram u nekim kabareima, pa onda nešto, neki filmove treba da potpišemo tek ugovore i tako. Ali hajde da se vratimo nekako malo na početak, koliko god nam to vreme dozvoljava. Evo, samo sam delić rekla sa kim ste sarađivali, dobili ste orden, što nije mala stvar, posebno od Putina. Vi niste završili muzičku školu? Ne, nažalost, pošao sam i nije mi bilo interesantno, jer da budem iskren, žena, mislim da je Crnogorka Lazović ili Lazarević, predavala je srpski jezik. I malo me to iritiralo. Ja sam imao sve petice i solfeđe iz teorije. I ona kaže, znate šta, Ninoslave? Pa vi treba sutra, bit ćete jedan veliki umetnik. Vi treba da znate da se izražavate. Ja kažem, gospođo, pa znate koliko veliki umetnici pa ne znaju da pričaju, ali nije to bitno. Oni pričaju kroz muziku, kroz ovo. Nije tela da shvati to i kao, tu smo se malo porečkali i ja kažem, ma šta će mi bre ova muzička škola? Šta ja? A onda pričam kasnije sa Bregom i Brega mi kaže, bolje što nisi ostao u muzičkoj školi. Evo sad ću da vam kažem nešto što je mene impresioniralo. Znate, sigurno ste čuli za Isidoru Žebeljan. Nažalost, koja je umrla. Žena koja je kompozitor svih vremena za Napolju. Priznata, možda ovde malo i tamo i vama, ali u inostranstvu, Isidora Žebeljan, kad kažete ime, to je amin. Ona je slala svoje studente da uče od mene kompoziciju. Jer vi verujete, ja sam imao 2 njena studenta koji su došli kod Brege da uče od mene kompoziciju. Ja ih gledam, šta da ih ja učim, mislim. Brega kaže, evo dobili smo jedan mongolski film, zove se Starša žena. I vidi neka žena ide nešto, moli Boga da plaće i ne može da dobije dete. I ja gledam, ono pada kiša, lepo je snimano. I ja kako sam seo za klavirom, ja zovem Bregu, kaj dođi da čuješ, kaj to je to. A oni njih dvoje ovako me gledaju i kaj, i šta, to je to? Pa ja ne znam šta ste vi mislili, ne znam šta treba da uradim. Uplašili su me. Međutim, shvatili su da ili to imaš nekako... Jeste živa istina. Ili nemaš, ili ne znam. Ali čekajte, kako ste vi počeli da se bavite muzikom? Pa znate šta, moj deda je bio vojni muzičar. Dobro. Major u penziji i on od svojih 6. godine prvo su mislili da mi daju violinu da sviram. Međutim, ja sam Nišlija, iz Niša sam,
nije imao u to vreme ko da me uči da svira violinu. Slabo Nišlije imaju te violiniste. I onda su mi dali jedno mjesec, dva, ja ono cigu ligu i moj deda kaže, ma ja ću da mu kupim jednu malu harmoniku. I on kao uči me po notama, ajde, prva, druga, treća, četiri, i tako od svoje 6. godine ja sam kao note svirao, pa onda sam učio neki belčki valceri, znam tada i Johann Strauss. Međutim, ubrzo sam, ni deda više nije mogao da me prati, jer sam puno vežbao. Talenat je talenat, ali rad je veliki rad. Koliko dnevno ste vežbali sati? Pa eto koliko dnevno kad moja majka mi uzme metlu i udari mi s metlu ovak i kaže, crni, dosta više glava mi je ovolika, kaže, ne mogu te slušati, sve isto sviraš. A ja da bi vežbao, da bi dobio tehniku, a to verovatno znaju muzičari koji vežbaju, sve isto se svira. 18 sati ta, sve tako, 18 sati, 12 sati. Gde ste i kada prve pare zaradili? Se sećate? Imao sam 12 godina, otišao sam da sviram neki rođendan, dobio sam 12.000 dinara, da li je to starih para, nemam pojma. Ja sam kupio toliko žvaka, napunio sam usta, nisam mogao da, mene je ovo, mislim da me mjesec dana bolelo obrazi unutra, vilica, jer sam žvako, valjda, znate, nismo u to vreme imali žvake, ne znam zbog čega, šta je bilo nedostatka žvake, pa su išli neki da kupe u Bugarsku, pa iz Italije, nemam pojma. I ja sam za te pare kupio žvake i žvakao ceo mesec. Delio mojim drugarima, cigančićima iza male i tako. Kako ste živeli? Po čemu pamtite I da budem iskren, zbog svog oca i zbog svoje majke i zbog dede koji je Kalča, zvani Kalča u Nišu, moj dede je recimo radio u fabrici gume, pravio je gume, a 40 godina je svirao u jednoj kafani. Kod Amerikanca, verovatno ste čuli, svi glumci znaju, pevači, tadašnji Amerikanac, jedan od najbolja kafana, najbolja klopa, najbolja usluga. Moj dede je recimo taj Kalča, on me nije učio da sviram, to je od otac, dakle od Čaletove strane, on je Kalča, recimo on je skidao na uvo operete, da bi pevao uveče kod Amerikanca ovako na radiju, uzme basplin i sluša kako ovaj peva operu i on to uveče peva tamo. A uveče ide pravi gume, vulkanizer, katastrofa. Ali ovaj deda od majka mi je bila malo buržuazija, tako da se izrazim, pošto je bio vojni muzičar u to vreme Rom. Jasno, da. I imali su ta trosoban stan, veliki, dobro je živeo, šta ja znam. Evo, on me učio malo harmoniku, on mi pokazivao, Sinkar Imanović, on mi pokazivao i tako ja sam možda prvih 6 meseci mi pokazivao, ali posle toga sam ja... Posle ste ga prevazišli. A jel pamtite po oskudici, evo pomenuli ste te žvake, odrastanje kao neki sinonim, falilo je žvake, jedino to, ne. Baš mnogo smo lepo živjeli i mnogo smo imali lepo detinjstvo. Nismo skudevali ni za šta, ali stvarno ni za šta. Je li bilo više tada radosti nego sada kada vidite ove klinke na ulici? Pa troje deci, ja imam i rođenu starijeg brata koji živi dan danas u Nišu i rođenu sestru koja živi u Nišu. Otac, majka, deda, baba, nas 7, pa ustane deda, pa zdravica, pa kad se seče lubenica, pa napolju, pa bilo je mnogo bolje. Od svega se pravila fešta, što je danas. Tako je, danas ne može skupimo, ja sa mojim sinom se najavljujem, ili on meni ili ja njemu, evo dotle, evo verujte. Dotle došlo? Dotle došlo, pričat ćemo malo još detaljnije o njemu. Sarađivali ste 20 godina sa Šabanom, veliki umetnik, jedan od onih koji uvek nailazi na toliko lepih reči i misli. Ali kakav je Šaban Bajramović bio? Šaban je bio, da vam kažem, a sada iskreno ću vam reći, nekako, mi to govorimo Romi, cigani, sve jedno kako god. On je bio ciganin. Dakle, šta to znači? Znači pravi ciganin. Prava kad bi se pričalo kako to pravi Rom. Mi sad
da kajem, evo ulazim, govorim i u ime svoje. Mi smo sad malo obrazovali se, načitali se, pričamo po 4 jezika, 5, imamo stanove, imamo kuće. On ništa nije imao, nikad. Nigdje nije mu bilo da li spavamo u hotelu, da li spavamo, on na ulici spava. Dakle, pravi čovjek svoje nacije, Rom. Dakle, ništa mu nije smetalo. Ništa. Mi odemo u Italiji prvi put, to je bilo pre 30 godine, u Rimu smo dobili 20 dana hotel da spavamo. I ja i ovaj jedan kolega odemo i ajde da probamo njihove italijanske piće. I mi mu donesemo u hotelu da probamo, da jede. On kaže, ma šta ste mi kupili to, bre, to kartonska kutija, to ne valja ništa. Idi mi Ninja kupi jedan paradajz i hleb i vidi ako ima neka salama. Ma tipičan Rom, ništa mu nikad nije smetalo. I znate šta, meni kao Šaban, kao čovjek, puno mi nedostaje, jer on je imao mudrosti koji mi nemamo više te mudrosti. Nema on, vas zaboli nešto, on kaže, idi se okupaj u toplu vodu i vidit ćeš, proći će to. Mi to danas nemamo. Ano me zaboli, ajde idemo kod lekara. A kakav je bio za saradnju? Je bio jednostavan ili... Pa jeste jednostavan. Znate šta, kad vi mu kažete u avionu i ovaj kapetan kaže, evo sad ćemo na 10.000 metra se ide avion, on kaže, jel ovaj laže, ovaj zajebava, mene pita. Kako bi ide avion na 10.000? Mislim, što više znate, to je, znate već kako to ide. Još gore. Međutim, on nije znao, ali jednostavno bio jednostavan čovjek. On nije znao meni ritam da objasni. On dođe kod mene i kaže ovako, Ninja, slušaj pesmu i da mi napraviš ovakav ritam. I on lupa ovako, uzme ovako ruke i ovako. I ovako vuče. Lupne, pa vuče. Ja mu kažem, šta radiš be to, Šabi, ko je to ritam, ja prvi put čujem u životu. Pa kako be ne znaš Ninja, kaj, dumpalapa, a ovo je virba kao, dumpalapa, trrrr, dumpalapa, trrrr. Mislim, bio je čudak što se tiče muzike, ali stvarno bio čudak. Mi odemo i šetamo se i on me uvati pod ruk i kaj meni, slušaj ovo, plovdi, ja mu već pevam neki ritam ili mu napravim foršpul, ja mu kajem a on kaje to, sine, ajde, i mi plovdi, i tako pravimo pesmu. Nevjerovatno. Ali je hitmaker bio. Jeste, ali za njega kažu da je on kralj romske muzike, a vi ste princ. Pa dobro, to sad pričaju ljudi tako. Znate šta? Ali vi ste, rekla bih, jako skroman čovjek. Pa jesmo na kraju krajeva, ali kako bi rekao, to sam već jednom rekao u jednom intervjuu, da najbolje pesme i iz duše, što mi kažemo Romi, nastaju tako kad si tužan, kad nemaš, kad taj Šaban je više nije imao nego što je imao. Dakle, sećam se Sajbiju kad je trebao, kad je snimao, on kaže, bila je jedna čerka, on je imao 4 čerke. Jednu je imao prvo, to je Peta, a ove 4 čerke je imao. I kaže, mene zove telefonom i kaže, Ninja, brate, ajde dođeš sa harmonikom, malo ću da pravim zijafet. Ja ne znam šta je zijafet. Kažem, Šabi, šta je to? Pa kaže, ova moja najmlađa čerka je sanjala nešto, da je neko davi ovo ono. I kaže, mi mora da koljemo ovna. Ja kažem, zašto da kolješ ovna? Pa tako je običaj, a ti kakav si ti to cigarin, ništa ne znam. Kažem, Šabi, izvini, ja stvarno ne znam za to. Kaže, dođeš ti sa harmonikom kod brata, mi koljemo ovna i nešto oni to kao u svaki ugao malo stave krvi, ono, i kao zli duhovi idu. Ja kažem, okej. Ja upalim fiću u to vreme, to je bilo pre 40 godina, stavim harmoniku, odem kod njega i vidim stvarno onaj neki
zovu ga Tarzan, on kolja, ono, jagnje, ovna. I ja mu sviram i on seo sa mnom i počeo da plače. Jer mu ta četvrta čerka mu je malo bila bolešljiva ovamo, onamo. I onda da ne bi rekao da mu je čerka bolesna, on je rekao žena da mu je bolesna. I tako i počinje ta pesma. Mirovnina svali, ajmo cikno čavoro. Strašno. Ja čujem u njega i ja uzem harmoniku i ovako, kaj lijepote, kaj, ajde. I tako nastala sajmija. Neverovatna priča. Dakle, Ali kažete, on je više što nije imao nego što je imao. Pa jeste, ja sam sigurna da ste vi lepo zarađivali i da je on lepo zarađivao. Pa jeste, ali znate, on je imao porok. Znate, vi kad nemate puno... Čekajte, prvo da vam kažem. Jedan Šaban Barjamović, vi znate da je on hranio možda 40 ljudi. Rođene sestre, pa od rođene sestre 3 dece, 4 dece. On kad kupuje drva za zimu, on kupuje za 10 kuća. Ozbiljno. Pa kajem, kome be kupuješ ovolika drva, jesi ti normalno? A kaže, ova sestra razvela se, nema drva. Ona sestra nema drva, njen muž pije. Ova je ovo. I on kad kupuje, on hrani 40 ljudi, 50. I on nikad nije ni imao. I samo je imao taj porok koji kocka. Mislići da će da zaradi, ponekad uzme neki dinar, ali većinom gubi. Sve izgubi pare i tako, ali smo dobro zarađivali. Jel se sećate vašeg posljednjeg susreta? Kakvo je osjećanje? Šta ste pričali tada? Sa Šabanom? Da. Vidite, znate šta je najgore u tome? Što mi nikada nismo, pogotovo sa Šabanom, mi smo znali da je on velika zvezda. I mi smo ga gledali prvenstveno kao prijatelja, kao čoveka. Međutim, došlo je vreme, sada je Šaban veliki, ima svoje ulice, otvaraju se muzej u New Orleansu. Zvali su me u New Orleans da budem počasni gost. Otvara se njegov muzej u Americi. Nije se pisalo tada i nismo razmišljali čije je pesma. Bitno nam je bila pesmu da izmislimo dobru. A sada se tek onda, moja je kompozicija, moja aranžman. Tada nismo mi razmišljali o tome. Čija je kompozicija, čija aranžman. Samo da bude dobra pesma. Da. Eto. Ali je Šaban u toku je bio stvarno genije. I znate šta što je on bio, niko ne govori o tome. On je jedan od naših najboljih romskih tekstopisaca. Niko to ne govori. On je opisivao Rome naše i Cigane, kako god hoćete, kroz ceo život svoj. Ako je neko njemu bio bolestan, ako je on se zaljubio u neku žensku, on ima ideje. I bar val pudela čaje, obršim perela, duva vetar, devojko, pada kiša, ja tebe čekam, a tebe nema. Sve mu je to iz života, nije ništa on, kao sad, on je neki veliki tekstopisac, pa će onda sedne. Ne, iz života. Iz života. Lumbaj, lumba, lumbaraj, ajde. Pa dešu 3 meseci ki vojska, pa mirovnina sva. Goli otok, Lenka, je li tako? Pa da. Šta je bilo na Golom otoku? On je bio 6 godina na Golom otoku. Neko kaže da je bio kao protiv države. Međutim, poznavajući Šabana, nikad on, kakva politika, on nema veze sa politikom. Nego je u to, nije teo da ide u vojsku, valjda. Nije ni dezertirao, nego je išao nešto u vojsku, pa ga je žena zvala i znate naši Romići već kako je on pobegni iz vojske, ode u Niš, vrati se, ajde da je pobegao 1, 2, 3 dana, nego pobegne 7, 10 i ovi ga osudu, vojni sud, i pošalju ga na Goli otok. Ja mislim da je zbog toga. Nikad nismo baš pričali o tome, ali mislim da je zbog toga. Ozbiljno. Voljela bih samo da mi i odgovorite taj vaš posljednji susret. Jel se sećate šta ste pričali? Mislim, nekako ti posljednji susreti možda nam ostanu uvek urezani u sećanju. Znate šta? Gledajte,
Ili se vi uopšte niste rastali? Pa nismo se rastali, to je baš lepo rečeno. Lepo rečeno. Evo, reći ću i ovo, ja sam sada radio dokumentarni film Šabana Barjamovića. Zašto su me zvali i da budem počasni gost u New Orleans zbog muzeja i u režiji Željka Mirkovića je uradio dokumentarni, jedan stvarno pravi dokumentarni film koji sam ja potpisan kao muzika. I prvi put se tu čuje i vidi zašto je, kako je Šaban, zašto smo se rastali, nismo. U tom filmu čak ima, ja sviram klavir i javlja mu se, Šabi, brate, moj šale, ili tako nešto. Pričam i sviram u klavir, sviram njegove pesme. Šabi je bio jedan stvarno genije što se tiče romske pesme, ali stvarno romske pesme. Sada da govorimo o još jednom geniju, a to je Goran Bregović. Otkud saradnja sa njim? Pa isto preko Šabana. Isto preko Šabana. Da. Šaban je došao i pre nego što je otišao u romski raj da proda tu posljednji, to kad govoriš posljednji put da smo se vidjeli. Posljednji CD njegov je romski raj sa ljudima iz Novog Sada. On je njima prodao njegove pesme i oni su kao uradili aranžman. U stvari, ja sam to radio, sve aranžmane. Šaban je bio takav, on odnese ljudima, oni mu daju pare i on kaže, dobro, uzmite sve to. Razumeš? Takav je bio. A vi ste radili aranžman? Pa da. Vi niste novac videli? Nigde nisam potpisan, nigde Niste ništa. ni potpisani. Ali prvo što je uradio, otišao je kod Gorana Bregovića. I Brega on kaže da je pratio moj rad, tako je rekao, da prati moj rad, ali kad je čuo to sa Šabanom, on kaže, jel imaš njegov telefon? Kaže, Šabi, pa imam, daj mi telefon i onda me zove Brega. Kakav je Bregović za saradnju? Je li tako jednostavan bio čovjek i dalje? Je li jednostavan čovjek kao Šaban ili ne? Pa možda je čak i normalniji od Šabana. Sa Šabanom jednom pričaš ovako pa ne znaš šta će ti odgovori pa kako. A sa Bregom već je, zna se šta je, čije, ko je, zašto, protiv koga, gde je. Goran Bregović je isto jedan veliki genije i veliki umetnik. Oni, znaš, neki ljudi govore, pa Brega zna to da unovči. Pa niko vama nije kriv što vi ne znate da unovčite. Ko je meni kriv što ja imam 500 pesama imam u Sokoj. Pa što nisam unovčio? Nisam za to sposoban, ne interesuje me to. A njega interesuje, nije samo to, nego on i napravi pesmu i hoće da naplati, da čuje ceo svet i gura tu pesmu ako treba godinama da bi izašla ta pesma. Mi ne, mi to uradimo, prošle ne prođe 2 meseca, aj drugu će napravimo. Mi smo takvi. Međutim, čovek je genije i dobar, on je super za saradnju, verujte. Nije komplikovan? Ne. Sa pravim muzičarima on je, mislim, stvarno, ja sam koliko dugo bio već, 9 godina. 9 godina ste sarađivali s njim. Ma genije. Je li ima neka anegdota, sigurno sam da ih ima pregršt, sa tih turneja, ali neku koja vam prva pada sada na pamet da nam ispričate sa Bregom? Ma ima dosta toga, ima i sa Šabanom, a ima i sa njim. Ajde, izvolite. Nekako uvijek i ljudima to najinteresantnije. Znaš šta, kaže Šaban Barjamović snimio Maki Maki. Dobro. I Brega me zove i kaže, daj dođi produciraj, ti ga znaš, kaj je najbolje, šta može on da peva. I on ovako peva Maki Maki, Maki Maki, i ja ga gledam, kaj, Šavi, ajme, brate, pevaj to, Maki Maki, aha, to, dobro, Ninja, dobro. Je li kaj Ninja, kaže Šavi. Ma komu piše ove buljaške, kaže, tekstove? Ma kaj, čekaj mi, Šavi, šta? A ja pola, pošto je akcenat romski malo drugačiji, pola razumem, pola ne razumem. Ili se i ne trudim da razumem. Bitno mi je da izgovori dobro, da se čuje tekst, da se čuje svaka reč i da ima njegov ukras.
jer Šaban je Šaban Barajović. I nije mi interesuju šta znači to. I on kao, a komu piše ove tekstove, šta je ovo? I mi se tu nasmijemo, a Brega me pita i govori, kaže, šta kaže? Ma kaže, mnogo su lepi tekstovi, ko piše ovo? Mislim, a Brega u stvari piše na srpskom, pa onda zove nekog Romića našeg, da mu ovaj prevede. I međutim, ovaj prevodi na nekom romskom koji... I nije baš pravilno romski. Pa nemam pojma nešto, ni tamo ni ovamo, razumiješ. I kaže Brega, šta kaže, ovo kaj mnogo, sviđaju mu se tekstovi. Odličan tekst. Se dešavalo možda da eto dok ste sarađivali sa Bregom, isto tako vam se desi kao što niste potpisani na tim aranžmanima, da nešto možda i Brega potpisuje nešto da je vaše? Pa ne bi ja to sad smeo da kažem baš da je tako, ali reći ću jednu samo istinu. Gde recimo Gas Severina nije mogla da izdrži i napisala da sam ja uradio sve aranžmane. Međutim, on se protivio i sa tim. Pa prvo je rekao, ajde nek ostane Nino Ademović, ali da piše prvo Goran Bregović pa Nino Ademović. I drugo, u Sokoju je skinuo da nemam nikakva prava autorska. Jeste piše kod Severinova na albumu pesma recimo Gas, 30. Ima ceo album i piše aranžmani recimo Goran Bregović i Nino Sladević. Ali ne primam nikakvih naknada. Pa mislim, znate šta, u nekim slučajevima to je dobro, kako bi ja to sad rekao, negde je dobro, negde ste pristali na to. Znate, on kad vas zove, vi imate platu, jel? I mi se dogovaramo, kaj, Ninja, daću ti 1000 evra platu, okej. Jednom smo se posvađali oko toga, pa sam se ja smirio. Ja mu kažem, dobro, šta sam ja kod tebe? On kaže, asistent. Dobro, šta treba da radi asistent? Asistent treba, kaže, sve ono što mu ja kažem da sviraš. Na kompjuteru. Jasno. Ja kažem u redu. Ja sedim 3 dana, on meni ništa ne govori. Ja ništa ne radim. A znam da je bila frka, spremamo Euroviziju za RTS. Balkan. Aha, Milan. I on kaže, pa dobro, Ninja, jel hoćemo? Ja kažem, ja čekam. Evo, slušam. Čim ti meni nešto govoriš, ja odmah sviram, odmah. I tako. Malo su se tu malo porečkali, pa smo onda pričali. I dobro, eto, to je završeno. I vi potpisujete i tu pesmu, jel? Balkan? Ne. Dobro. Sve je Brega potpisao. I sad dolazimo do trenutka nekako ovu, inače emisija, ova pričaonica, kako god je ko komentariše, da li je podcast emisija, kako voli. Sad ću da vas prekinem. Kažite. Dakle, ja ne radim samo s Bregom, ja sarađujem sa Tončijem Huljićem već 10 godina. Dobro. Vidite ovako, kad Tonči Huljić, ja imam koncerte sa njim, skoro smo bili u Beču, Bečka filharmonija svira i ja sviram harmoniku na pamet. Dakle, sve sam morao da naučim jer ne znam note. I Bane Kljajić, gitarista, naš, iz Beograda. Ja i on dođemo u Beograd. Međutim, kad Tonči Huljić, to je isto fazon kao i Brega, ovo pošalje da vi odsvirate recimo klavir ili harmoniku. On ne govori šta treba da svirate. Izmislit ćeš ti. To je već aranžiranje. Razumite me? Razumem. Dakle, postoji pesma piši mi, tarararara. I sad postoji foršpil. A to je aranžman. I on kaže, ba dobro, izmislit ćeš ti nešto. I ti ne želo da bi uzeo neki dinar, jel? Ti odsviraš to i on kaže, to je super i to je za... Naplatiste. Pa, izvini što sam te prekinula, ali... Ništa, taman posla. Ali dobro ste me i prekinuli. Nisam još završila sa pričom kada ste sarađivali sa Bregom. Voljela bih samo da podelite sa nama kako je to izgledalo kada je Eric Clapton došao i... Eric Clapton, da, ja dolazim... Kakva fantazija. Da, nisam teo puno da pričam o tome. Mi smo imali 9 godine, Brega ubade mantilu, čeka me,
skuvao kafu, pijemo kafu, pričamo šta se radi, koje filmovi, gde treba šta da se završi što pre. I onda on kaže, mnogo dobro kuva. I pita me šta ti se jede danas, ja kažem musaka. I on uzme ceger i ode kupi sve što treba za musaku, kuva i ovo. I on kaže, ej, ninja, dolazi nam Eric Clapton sad. Pa da, ja kažem, nemoj da pričaš gluposti, bre, kakav Eric Clapton. Kad ono stvarno zvoli na vrata, rekao. Idi ninja, otvori Eric Clapton. Ja otvaram i sad vidim čoveka sa naočarima, kratko ušišan. I on meni kaže, good morning, brega, nešto na engleskom. Ja gledam, aj kajem, dođi ti prijatelji sa mnom. Vidim stvarno Eric Clapton. Kajem, ovo je lud jebate. I mi došli, ovaj mu sipao kafu, verovatno mu govori da sam ja njegov asistent, ovamo onamo, i oni nešto pričaju na engleskom. I odjednom meni on kaže, daj mu gitaru i snimi ga, da ne zna. Na srpskom mi kaže. Da? I ja kajem, zbunio sam se, znaš. I vidim tu njegova gitara i ja kajem Eriku, izvoli, kao on me gleda, uzeo gitaru, ja stao i on rek i na kompjuter ja ga direktno snimim. Da? I mi sviramo, on svira, mi sviramo, i mi smo ga, malo je glupo i neskromno govoriti, ali neke delove smo čuli od njega kako bi to trebalo da bude. Dobro, ali to je... To je maestralnost, Da. snalažljivost. Takođe, koliko god, vaš život je stvarno toliko ima dešavanja i voljela bih da one najvažnije trenutke da ne zaboravimo, a to je kako je došlo uopšte da vi pišete himnu. Od 300 kompozicija vaše je u 3 uvršćena. Tako je. Pa ja sam radio jedno vreme u Rusiji pop muziku. Vika Ciganova je pevačica kao naša Brena ovde, ona je tamo u Rusiji poznata i dosta je dobro kotirana, radi ona dosta, ima koncerate i tako. I došli smo do nje i ja sam počeo njoj da radim, a njen muž je Vadim Ciganov, tekstopisac. I on mene zove posle godinu dana saradnje, ej ninja, gim, treba mi gim. Ja uđem na onaj translator, kajem šta mu je to gim, piše himna. Kajem moj čovjek lud, evo te, kakvu himnu pišu. I on kaže, ja ti šaljem koračnice, ti malo slušaj ruske koračnice i napravi tako. Ja kajem, Vladimir će plati to neko, platit će, kajem, samo ti mu radi. I ja mu napravim takvu jednu pesmu, pošaljem njemu. A on je pratio neki konkurs taj, znaš. I on napravi tekst, Vika Ciganova otpeva, i oni imaju studiju u svoj dom tamo u Podmoskovskom u Moskvi. I posle jedno mjesec dana on mene zove, kaj ninja, himna, gim. Ja mu kajem, šta je s ovim čovjekom, ovaj čovjek poludo jebote. Kaže, šaljem ti elektronsku kartu, sutradan, čekate džip, dolaziš tamo, tvoja himna je uzeta. Ja ga ništa ne razumijem. Sedem ja u avion, odem za Moskvu, čeka me tamo džip, dolazimo hangar, ima jedno 10.000 ljudi, novi predsjednik Nove Rusije iz Bolšu teatra sviraju. Ja mu kažem, alo, šta je ovo bre? On kaže, vidi, od 300 radova iz Italije su slali, iz Francuske, tada je bila iz Ukrajina. Kaže, u prve 3, tvoja je, kaže, prva himna, vidi, Milan Slobodević. I kaže, ti treba sad da izađeš i da komponuješ, da diriguješ. Šta da radi? Da dirigujem. Si ti normalno, ja kajem, ja note ne znam, nikad u životu nisam dirigovao. Ma nema veze, kaje, oni sviraju tvoje aranžmane. I ja mu kajem, aj ti izađi sa mnom, da ja kažem ljudima o čemu se radi. Ja kajem, dobar dan, dragi kolege, kajem, izvinite, mene su stavili da ja dirigujem ovu himnu. Ja nikada nisam dirigovao, on prevodi. Molim vas, ja ću vam dati prvi znak, pa vi svirajte. A oni svi gledaju s nepoverenjem, misle da se ja zezam. Muzičar.
I oni kad su vidjeli, kad sam ja digao ruke i počeo da mašem, vide oni da ja nemam pojma. Sva sreća ta prva violina koja je bila tu, znaš, gleda u mene i okrenu se ovako i svi u nju gledaju i ona ovako s glavom. I tako smo i završili hor i onda Nikita Mihalko prilazi, ljubi me i otvara onaj orden i kaže, i bio valjda Šojgu, ja nikako da zapamti taj ministar odbrane. A znate, Rom kao Rom, ciganin ko ciganin, oni dolaze i ljube me i kao, evo, Putin nije mogao da dođe lično, poslao je orden, a ja znam da je skupa Moskva, kajem, što mi nije poslao jedno 500 evra, šta će mi orden, šta da radi sa orden, ali to je malo lako šala, više šala. Naravno. Više šala. Vaš sin je Alen, jel vam nekad zasmeta kada u medijima i mediji ga, zapravo novinari ga pitaju i govore da je njegov muzički otac Goran Bregović, zato što je on sarađivao sa njim toliko dugo? Pa on baš je u posljednjem intervju naveo da sam mu ja glavni otac. Tako je. Pa onda Goran Bregović, pa onda Mili. Da, Mili. Da. Ne. Dok je Alen radio sa Bregom, Brega me zove i kaže, svi misle da je moj sin, kaže. Jer oni kad sede zajedno, sa kosom i sve. Sa kosom, baš liče jedan od drugog. Šta se dešava sa Alenom? Alen je sad izbacio novu pesmu i vidim da dobro ide. Alen je isto, verujte, on je strašan zlikovac, strašan, ja ga zovem zlikovac za muziku. Mislim, toliko... U najpozitivnijem smislu. Ma da. Nije realan kakva kvaliteta. Toliko zna, toliko svira instrumenta, toliko radi dobro pesme, aranžmane, ajte to sve na stranu, ali ima grlu, peva, strašno. I dobar je, Alen se dobro, nije on, kako bi ja to nazvao, laktaš, nikad ni ja nisam bio to, a kamoli Alen, nije laktaš, ne gura se, toliko koliko ima. Malo smo čudni po tom pitanju, znaš. Kažu da su svi umetnici jako čudni. Pa jesto, malo smo čudni. Koliko puti dolaze režiseri pa mi kažu, bre Ninja jebote, pa ti si napravi, izađi i pokloni se. Ma jo, me kaj, šta ima veze? Cepaj to, idi dalje. Takav. Evo sad smo pre neki dan imali, uradio sam novu koštanu za novi muzikl u Vršcu. U režiji Vlade Lazića i to smo završili i on jedva me naterao da dođem na promociju, mislim. Nemojte tako, nemojte, idite. Kao izađi i tako pred publikom mi govori, izađi. Ja, ajde, izašao sam ono kao, u kojem si normalan. Šta je muzika za vas? Pa sve, muzika leči, muzika je lek, muzika je ljubav, muzika je humor, muzika je dramaturgija. Ma sve je muzika. Vi ste muzika. Tako je. Vi ste muzika. Hvala vam najlepše što ste govorili za pričaonicu. Uživala sam. Hvala i vama što ste me pozvali. Možda sam mnogo pričao, ali... Divno. Ja bih još za ovo produžimo. Biće prilike da se ponovo sretnemo, da čujemo šta još radite i kako stvarate. Ima tu još dosta tema. Hvala vam, Nino, najlepše od srca. Hvala vama, Sanja, što ste me pozvali. Eto, čuli ste i ja ću samo da kažem definitivno ovaj čovek jeste muzika, a vama preporučujem da slušate samo isključivo kvalitetnu muziku. Gledali ste još jednu pričaonicu.